Malo je ovo degutantno gledati, Teodora i Kristina pocrvenele posle priloga o čorbi. Sa knedlom u grlu progovorile o odnosu repera i Spalevićeve postidele se. Emisija Narod pita je na samom kraju, uključila se nova gledateljka. Dobroveče, ja sam Kristijana zavolela u drugom realitiju kada je pokazivao samo svoju dobru stranu. Razne umetnosti i mnogo je bio zanimljiv. Nije delovao kao siledžija, ja sam zaista glasala za njega. Ovo što radi sve sada mi se ne dopada, ja volim kriminalce koji se pokaju, zaista ne mrzim nikoga. Razočarao se što nije pobedio pa su mu svi smetali. Tomović je zanimljiv, moramo priznati, i oni Kiki su izvagali jedno drugo, kad je Vladimir izašao, meni je bilo dosadno, više niko nije smeo da pisne. Možda Nadica koja je govorila šta misli, ali ostali samo kažu pa se kasnije izvine, govorila je gospođa. Iskreno, ja sam glasala za Nadicu. Mislim da su ravnopravne snage bile kada je Vladimir bio tu. Moram reći za epilepsiju i to što je Neca navodno odglumio. Ja sam gledala to veče. Bilo je prepucavanja, Kristijan je svakako bio nervozan, onda ga je izbacio napolje. Verujte mi, ona pena ne može da se glumi, ona bela pena. Naišle su Paula ili Frani car, nisam sigurna. Brzo su reagovali, rekla je da mu pomognu, izvukla je situaciju. Kristijan kada je izašao rekao je da je folirant. Paula je ispada divan čovek koja je pomogla, a Bora se izvukao jer nije imao petlju, nastavila je gospođa. Kristina, kako ovo komentarišeš? Pitala je Ivana. Ja bih se složila sa vama, ja sam se ogradila jer nisam bila tu od početka i nisam videla sve, a da se razumemo, nisam zaista ni medicinski radnik. Paula je sjajan čovek, svakako svi su to videli koji su pratili zadrugu, ona je, meni u top 3 osobe tamo. Svaka vam čast na kritici i na komentarima, sve je bilo jako pristojno, jedino se ne bih složila za dešavanja iz puba. Neca ima takve reakcije da se pomisli ne da mu je neko uzeo sir nego da mu je isekao nogu. Neca zna da bude iritantan, mene je gotovo pogodio staklom, reakcije mu nisu adekvatne, odgovorila je Kristina. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.